prve servise njegove bilo jako teško vratiti, to je sad sve pitanje anticipacije, neke reakcije i tako dalje. Na druge servise sam se više fokusirao da napadnem, da mu oduzmem što više vremena od njegovog prvog udarca i mislim da sam dobio 70%, sam imao uspešnosti na njegov drugi servis, tako da je to izuzetno hrabrujuća činjenica je naravno bila za mene i za taj nastavak meča i za taj drugi set. Taj break je bio izvrstan i sa druge strane, što se tiče mog servisa, pokušao sam da ga koristim više preciznosti na neki način, da obezbedim sebi i osiguram sebi lakši prvi udarac u igri, više nego da idem, tako reći, na neku snagu i na aseve. Ispostavilo se na kraju da sam imao više aseva od njega. Nisam se previše usredsređivao na tu statistiku. Pa Marej je jedan od najvećih rivala koje imam u sportu i ove godine sam igrao u finalu Australian Opena protiv njega, igrali smo i polufinalu Indian Wellsa sad nedavno. Gledat ću da analiziram ta dva meča, sad imam dan odmora da se što bolje spremim za taj meč. Raduje me činjenica da sam uspeo da pružim svoju najbolju partiju kada je bilo najpotrebnije sada u polufinalu i fizički se osjećam oporavljeno i izuzetno naravno motivisano za taj meč. Nema mnogo tajni, poznajemo igre jedno drugo vrlo dobro, odrasli smo zajedno, igrali smo toliko puta na različitim podlogama, ali imam taj neki bolji skor u poslednje vreme protiv njega i tačno znam šta me očekuje. Sad, da li ću imati mogućnost da pružim igru kao što sam pružio Indian Wellsu, to je nepredvidivo, ali ću se potruditi da to tako bude. Hvala. Tri pitanja. Andy je sve vreme igrao ovde preko dana, vi ste igrali uveče. Da li mislite da on ima malo prednost zbog toga što se ipak navikao na ovu temperaturu jer će se igrati u sred dana? Pa jeste, ta činjenica može da njemu malo, kažem, ide u korist i posluži, međutim, ne verujem da će mene toliko poremetiti, ipak igrao sam do duše kasnije u podne 2 meča ovde preko dana, znam šta me očekuje, igrao sam i protiv njega ovde u finalu, ja mislim 2 puta preko dana isto na ovom baš turniru pre 2 i 4 godine. Do duše jesu različiti uslovi i osjeća se izvesna razlika kada igrate preko dana i toku večeri, ali poslužit će mi ovaj sutrašnji dan koji imam za trening da treniram baš u vreme kada se odigrava meč i eto, nadam se da ću izaći spreman. Hvala lepo.